Takođe smo ostvarili saradnju i sa... Jednim klikom uz prisustvo velikog broja posetilaca zvanično je otvoren muzej opštine Stara Pazova na promociji upriličenoj u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci. Za sada je virtuelni, a umesto ulaznice, da biste ga posetili na adresi www.virtuelnimuzejpazova.rs, dovoljan vam je računar ili mobilni telefon. Ono što može da se vidi jesu kulturno-istorijski spomenici mapirani na celoj teritoriji naše opštine, zatim prikupljene stare fotografije i razglednice, istorijske novine koje su pisale o događanjima u našoj opštini, tako da direktno mogu da se pročitaju neki članci iz 40. i neke, 20. i neke godine i slično. Zatim imamo obrađene neke od najčešćih običaja i tradicije koji se praktikuju ovde kod nas u našim krajevima. Odgovore na pitanja šta je kulturno nasleđe tokom godinu dana tražile su dve mlade istoričarke umetnosti koje su svakodnevno istraživale ovo podneblje, a pored toga u godini kulturnog nasleđa najmlađi su edukovani na ovu temu. Ja bih sad odmah prvo istakla saradnju sa porodicom Petrović. Oni su bila prva porodica koja nas je pozvala. Iz toga je baš onako izašla lepa saradnja. Napravili smo lepu priču o staropazovačkom šeširđiji i kroz to se takođe izrodila saradnja i sa školom. Onda su oni od te naše priče napravili neki plakat sa kojim će se predstaviti na Saboru narodne tradicije u Beogradu. Celovito kulturno i prirodno nasleđe prezentuje se kroz fotografiju, tekstove, audio i video zapise, predočavajući naučno znanje na način razumljiv širokoj publici, ali i sećanja, iskustva i lični pečat same zajednice. Ta interakcija sa ljudima, različita njihova mišljenja i različiti pogledi na to šta je naše lokalno nasleđe, negde zaista bilo veoma inspirativno i prosto neke stvari na koje mi možda ne bi obratili pažnju su nam oni ukazali, a to je upravo negde i sama ideja bila projekta. Projekat vredan 300.000 dinara, finansiran je sredstvima Erste banke i opštine Stara Pazova.